deco, znate li koje životinje žive na farmi? Krava. Kakav zvuk ispušta krava? Mu. Mu. Tvoj red. Kakav zvuk ispušta krava? Prase. Kakav zvuk ispušta prase? Tvoj red. Koji zvuk ispušta prase? Ovca. Kakav zvuk ispušta ovca? Be. Be. Tvoj red. Kakav zvuk ovca ispušta? Patka. Kakav zvuk ispušta patka? Kva, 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 kva. Tvoj red. Kakav zvuk ispušta patka? Petao. Kakav zvuk proizvodi petao? Kukuriku. Tvoj red. Kakav zvuk proizvodi petao? Kokoška. Kakav zvuk proizvodi kokoška? Klak, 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 klak. Tvoj red. Kakav zvuk kokoška proizvodi? Ćurka. Kakav zvuk proizvodi ćurka? Gabal, gabal. Tvoj red. Kakav zvuk proizvodi ćurka? Magarac. Kakav zvuk ispušta magarac? I-a, i-a. Tvoj red. Kakav zvuk ispušta magarac? Odlično! Hajde da ponovo vidimo koje sve životinje žive na farmi. Krava. Mu. Mu. Prase. Ovca. Be. Be. Patka. Kva, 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 kva. Petao. Kukuriku. Kokoška. Klak, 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 klak. Ćurka. Gobble, gobble. Magarac. I-a, i-a. To su životinje koje žive na farmi. Ćao, deco!